Nema na stranu, ali su jako vredni. Vole 3 km, ali im u svaki dan jedno govorim. Okrenite se malo k meni. Kako šuti, ke? Ja sam rekao da je bilo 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 Sve tako. Još, bez faula, tako je. Očisti to. Tako je, bravo. Završimo tu. Na njega, na njega. Akcija, udarac. Sam odi, sam odi. Uđi, završi. Uđi. Moraš stajati. Ajmo, poger. Dobre, pogi, dobre, pogi. Ajmo, Svene, izvej si van. Ej, Svena. Bravo, bravo. Bravo Luka, bravo. Dobro, dobro, sve, bit ćemo mahnu. Nema gdje. Igre, igre, igre. Sađi sve ne. Može? Tako je. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Luci, ne boj ga se. Vodi. Goman, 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 goman. Lagano Luka, lagano Luka. Iznesi, iznesi, sad ti udimni. A ne, ali išao si pravo vremeno, sve pet.